Unučići moji dragi, deda zna da pripremi svinjski file na dva načina. Jedan je da ga 24 sata ranije potopimo u marinadu i ostavimo da se on marinira tokom noći i sutradan da ga spremamo, a drugi način je da ga spremamo u tiganju na maslinovom ulju i maslacu u sosu od sušenog paradajza. Ovaj drugi način je meni lično još bolji zbog toga što su mi sami medaljoni ukusniji nego kada se mariniraju i peku u redu. Ići ćemo korak po korak i verujte mi, ako uradite i pripremite file na ovaj način, nećete zažaliti. Ako imate dobrog mesara, daćete mu da vam ostavi jedan lep file. Znači, ono što je potrebno jeste da se skine ova kožica sa fileja. To možete da uradite oštrim nožem. Opnu skidamo zbog toga da se file ne bi skupljao. Znači, kada nam je ostalo čisto meso, iseći ćemo ga na komade koji nisu jako uski. Ovako. U ovoj fazi file nećemo začinjavati. Znači, samo ćemo ga uvaljati u malo brašna i ispeći ćemo ga na malo maslinovog ulja. Kasnije ćemo pokazati šta radimo dalje. Neko file čak i lupa čekićem za meso, ja to ne radim, pogotovo ako je oko diva meka. Sljedeći korak nam je da iseckamo sušeni paradajz koji ćemo kasnije dodati u mak. Sušeni paradajz možete kupiti i na pijaci, možete ga sami uraditi. Imate ga po marketima. Ukoliko imate dimljeni i sušeni u isto vrijeme, to je još bolje. Sušeni paradajz ima dosta intenzivan ukus, tako da ne morate pretjerivati. Znači, 1, 2, 3, 4, 5, 6 komada će biti sasvim dovoljno. Seckamo ga na trake prvo. Tako. I sada još popreko da dobijemo nešto kao sitne kockice. Tako. Što se tiče paradajza, to je to. Znači, uključit ćemo ringlu na najjače, sipat ćemo u tiganj maslinovo ulje, ne treba previše, ovo će biti sasvim dovoljno, možda još malo. Od masnoća koje koristimo u ovom jelu su samo maslinovo ulje i maslac. Znači, maslac ćemo dodati kasnije kada okrenemo file prvi put. Tiganj se zagreo, krećemo da pržimo biftek.
Sada smanjite malo, znači kada se rimla zagrijala, smanjite sa 6 na 4 i pokrićemo. Čekamo da se file blago poprži. Ono što je jako bitno, znači file ne smemo prepržiti. Ono se ne prži kao druga mesa 40 minuta ili duže. Znači nekoliko minuta sa svake strane bit će sasvim dovoljno. Došlo je vreme da dodamo maslac. I ponovo pokrijemo. Ovo je otprilike to. Sada bife hladimo. I stavljamo paradajz sušeni. Dok se sušeni paradajz lagano čučka, u jednu šolju stavit ćemo jednu kašiku brašna, dodati malo hladne vode i izmutiti. Znači dok se paradajz krčka, ubacit ćemo jednu kašičicu senfa. Ne više. Sad čekat ćemo da se sjedini. Sklonit ćemo sa vatre malo. Sipat ćemo onu brašnu vodu. Treba će ga. Znači dosipat ćemo vode toliko koliko nam je potrebno da dobijemo željenu gustinu. Ne smije sos biti pregust. On mora biti više ređi. Ovako, ono što ste primetili, da ja do sada nisam nigde stavio ni jedno zrno soli i nikakve začine u smislu vegete i tako dalje. Znači, vegetu iz principa ne koristim jer je vegeta u suštini sušano povrće koje nam je dostupno čisto, bez ikakvih dodatnih aditiva, emulgatora i tako dalje, hemije koja nas truje. Tako da se izvinjavam Podravci, C grupi i tako dalje, što od njih ne kupujem te začine, zato što smatram da nas time samo truju i da taj ukus koji dobijamo začinima, kao što su vegeta, C začin i tako dalje, bak začin, možemo dobiti upotrebom povrća. Znači, sljedeće što radim, dodat ću soli.
So dodajete po ukusu. I ubaciti biftek. I sada posljednji sastojak koji ja stavljam u ovo jelo jeste dah istoka, znači soja sos. Ovaj soja sos je iz Japana. Možete kupiti bilo koji drugi koji je kod nas. Apsolutno nema veze što je ukus drugog podneblja, ne našeg. Daje fantastičan ukus celom jelu, nemojte preterivati, stavite soja sosa u zavisnosti od njegove jačine. Ću da pokopcam i ostaviti da se krčka naredi 10 minuta. Na rindiku je praktično ugašena.